Poštovani predsedniče Narodne skupštine Republike Srbije, vi se starate ovde o redu. Ja bih vas molio da, ako možete, da prekinete ovo dobacivanje, da zazvonite malo i tako. Povredili ste član 100 poslovnika, jer ste se nakon diskusije poštovanog narodnog poslanika doktora Zorana Zečevića upustili sa njim u debatu, u raspravu, u primedbe, u dobacivanje onoga što čujete od vaše poslaničke grupe, a vi na to nemate pravo. Član 100 kaže da ako želite da učestvujete u pretresu, morate da prepuštate predsedavanje jednom od potpredsednika Skupštine i da sednete Samo da vam kažem, ako vičete svi, ja ne mogu da čujem nikoga. Či, ako pokušavate nešto da mi kažete i s jedne i s druge strane, ne mogu da čujem nikoga. Nastavite slobodno. Predsedniče, ja ne čujem samog sebe od dovikivanja poslaničke grupe i poslanika SNS-a. Definitivno vas molim da mi omogućite, jer sam ja narodni poslanik, izabran od naroda Srbije. Rekao sam lepo svima i za vas važi. Ne mogu da čujem ništa ako vičete. Dovršite. Jel hoćete da završite? Ja vrlo rado, ako hoćete da mi date vremena da obrazložim ovo što sam hteo. Nisam ni 15 sekundi. Da, da, slušam vas, samo kažete. Hvala vam, predsedniče. Rekao sam da ste povredili član 100. To sam čuo. Da, ali sam i rekao da ako hoćete da učestvujete u bilo kojoj debati sa nama poslanicima, da siđete u poslaničku klupu, da prepustite vođenje nekome od potpredsednika. Ne, to sam sve čuo, nego je bilo nešto posle toga. Onda imate i povredu člana 104. Pređite na 104. Objasniću i to, naravno. Hvala vam za vreme koje mi dozvoljavate. Nakon govora gospodina Zečevića, umesto da meni date, jer sam se ja javio za povredu poslovnika odmah, vi ste dali reč gospođi zamenici poslaničke grupe SNS-a, koja je upotrebila neprimerene izraze. Sram vas bilo, sram vas bilo, to je ponovila u više navrata, a onda je prešla na sram te bilo. To su bili neprimereni izraz. Obraćajući se, vidite, sve sam vas razumeo. Ako vas ništa ne vređa. Evo, sad ću i kratko da vam dam obrazloženje i da možemo da nastavimo.